Dobrodošli u prelistavanje. Maja Živanović i Mihajlo Miša Kravcev, slikar, gosti su prelistavanja. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste? Sjajno. Jeste srećni zbog Trumpa? Nisam srećen, ali mi je drago što Hillary nije predsjednik. Kao svi Srbi. Kao i svi ostali. Nekako čini se da je to prava rečenica koju osjećamo svi ovih dana. Da. Potajno smo se razumeli. Da. Ja imam svoje mišljenje tamo. Ja se plašim da ja stalno govorim, to je o Maja, znam da rat dolazi, veliki rat, kome mi nećemo učestvati. Ja svoje govorim, će biti 17. ili 23. 4. 5. tu negde. Sad sam jednostavno vidio da su neke snage iz Pentagona. Znači, isti je ovo sve, iste su to banke koje drže ljude stegnute, ali isto taj najveći mrak koji je, ja mislim, u istoriji čovečanstva koji je nastupio. Mislim da je ovo vreme sada bilo gore nego da je Hitler dobio vlast i osvojio vlast i dobio rat. Ali u svakom slučaju oni su samo stavili, sklonili su budalu, Hillary Clinton, da bi dobili vremena da se bolje naoružaju i ništa drugo. I pokušajući da malo umire Ruse i da im malo oslabe pažnje. Ono što ti ja nisam rekla, možda se čudiš sad, šta to Miša priča, osim toga što se Miša bavi slikarstvom i pisanjem, on je jedan od najčuvenijih beogradskih astrologa. Te nije ni čudo što ti je ovako odgovorio. A Proleć je jedna glava knjiga o kojoj treba da pričamo i koja je bila promovisana nedavno pred sajam knjiga, a onda i na samom sajmu, posvećena je našoj koleginici Ines Meštrović, jer baš sam Ines poslala pre par godina kod Miše zbog nekih astroloških priča, te su se oni sprijateljili i tako su sarađivali na ovoj knjizi, je tako? Da, Ines je u stvari najzaslužnija što je knjiga na kraju izašla sada, to je zaista tako. Ines me spojila dalje. Za deretu. I knjiga je posvećena njoj. Svima nam nedostaje. Ali dobro, mislim, lep je povod da se vidimo. Prosto što neki u ovu knjigu porede sa malim, odnosno sa Egziperijem generalno, pogotovo sa Malim princom. Zašto? Zato što nedostaje toliko tih knjiga koje imaju neki dečji prizvuk, a mogu da ih čitaju i odrasli. I ova knjiga je upravo takva. Znači da može da čita jedno dete, a da može da čita jedan ozbiljan čovjek i da je svako doživi na svoj način. Ja mislim da je to mala klopka. Klopka? Da, dete može da čita ovu knjigu, ali mislim da dete, baš dete, neće moći da razume, da će morate čita ponovo. Pa nismo razumevali ni Egziperije kad smo bili mali. Ja ga nisam razumela. Znaš kako, meni je te poređenek s Egziperijem, ti znaš da sam malo antizvezda, meni je to malo... Tumač jest. Na neki način, u redu, to nisam ja nikad rekao zaista. I drugo, ja nisam pilot i ne znam čak da upravljam avionom, tako da znam nešto drugo. Ali ono što je dobro je da knjiga ima odličnu prođu, kako stigne, tako će rasprodati, znači da ljudi žele da čitaju knjige tog tipa, da to malo nedostaje. Prodato je prvi izdanje po samo 3 nedelje, mislim da je to prilično dobar rezultat za Beograd i drugo izdanje odlično krenulo. Mnogi su već pročitali, vidimo na ovom slučaju. Da, ja dobijem te fotografije iz celog sveta. Da. To je lepo, to je sad neka... Kako su reakcije, šta kažeš? A ja sam se malo postideo od reakcije zaista, zato što sve reakcije više nego onakve kakve ja sad, malo me sramota da to sad izgovorim. Sve su reakcije vrlo oduševljene, uglavnom. Da. Ono što svi stalno pominju, a naravno možemo i mi, da ova knjiga nije sada napisana, napisana je davno i ja sam je čitala davno, ali čini mi se da je ovo izdanje nekako autentično, što zbog ovih drugačijih ilustracija, to zbog vremena u kome se sada našla, kao da je sada bio pravi moment da ide. Da, definitivno. Pa evo, ja moram da pohvalim ovde i Deret i urednika Dereta Aleksandra Šorbatovića, čoveka koji je u stvari najzaslužniji za izgled knjige. On je u stvari jedan sjajan književnik, veoma skroman, odličan književnik, znači veliki književnik, koji je sve učinio da ova knjiga dobije ovaj izgled s kojim sam ja više nego prezadovoljan. Kako ne? Tako da, eto, možemo da preporučimo svima. Znači, ja malima, ti kažeš, mali neće razumeti, ali nek čitaju. Dobro, neka pročitaju, a... Da, dobro, da ne otkrivamo preterano. Ono što je najaktuelnije ovih dana, odnosno od juče, Trump, počeli smo prelistavanje sa pričom o Trumpu i evo, mislim, sve naslovne strane, baš svih novine govore samo o tome. Logično. Ali zašto Srbi obožavaju Trumpa, tako kaže druga strana Blica, Srbi i Donald Trump ima neka tajna veza. Znali smo zašto mrzimo Hillary Clinton, zbog Bila, ali odakle tolika ljubav prema američkom kontroverznom biznisu?
hirali Clinton je bila mnogo gore od Billa Clintona koji nas je bombardovao. Jeste. I ona nam je svima zaista, ona nas je uverila da bi bila mnogo gore. Ja ponavljam, to mračno vreme možda počinje da se završava sada. Sa Donaldom Trumpom će biti druga atmosfera, ali to će biti isti taj svet, ta ista Amerika, te iste banke, isti moćnici koji stoje iza. I Donald Trump nije pao s neba, njega je neko postavio to. Pa sigurno. Tako da... Uglavnom, nema što kažem, naši generalno političari su oduševljeni. Jedino šta, kažem, Dragan Marković Palme je izjavio, bombe nismo zaboravili. Zašto? Velika je razlika u tome što je on pobedio, a ne porodica Clinton. Oni su bombardovali Srbiju. Trump je obećao dobru saradnju sa Srbijom. A pa da vidimo kakva će da bude ta saradnja. U zadnje vreme još nisam vidio predsednika koji je ostvario sve što je obećao pred izbornoj kampanji, pogotovo američkog. Sigurno. Ali nadajmo se. Zašto ne? Sasvim druge reakcije stižu iz Prištine. Prištini žal zbog Hillary. To znači da je to jako dobro za nas. E, pa našli smo, da se nadovežemo, pa ćemo posle u Srbiji. U politici, nije važno na koje strani, zbog Trumpa, Cher ide na Jupiter. Američka pevačica najavila da u slučaju pobede republikanskog kandidata leti do planete sa 2 meseca, a Barbara Streisand već je videla sebe u Australiji ili Kanadi. Eto, znači, javno kažu da su podržavale očigledno Hillary, Cher, Barbara, Whoopi Goldberg i Miley Cyrus. To su sve sjajne imena, ali mene je ova zaintrigirala, ova prva. Pošto ima malo turista u duši, ja bih volao da vidim taj Jupiter. Znači, ja nisam baš protiv Trumpa, ali bih jako volao da mi kaže kako bi se mogli da skočimo da Jupitera. Mislim, bih napravio divne fotografije. Da, da. Koliko li je karta da tamo? Ne znam, pitaće me. Da. Sinoć je bio sjajan koncert u Beogradu iza Horizonta, u čast Lazi Ristovskog. Zaista 50-ak vrhunskih muzičara svih generacija, najviše onih starijih, ali i mlađih, učestvovalo na tom koncertu u čast čoveka koji je bio pomalo zaboravljen. Mislim, nekako u poslednje vreme kad se kaže Laza Ristovski, obično se vezujemo za glumca, a ne za Lazu kompozitora koji je svirao i u Smaku i u Bijelom dugmetu i koji je radio i sopstvene kompozicije. To je bio stožer svog vremena muzike, apsolutno. Tako da je sigurno bio sjajan koncert, evo, politika se osvrće na pola strane sa tim. Da, politika postavlja pitanje šta osnovci znaju o danu primirja. Evo... Za neke je to neradni dan, za druge... Šta su rekli? Važan istorijski datum. Da. Pa kaže, klinici još uvek ne znaju, o tome uče u 8. razredu. Aha, pa su zbunjeni. Da, da, da. Pa i mi smo bili malo zbunjeni. A rodi su srećni što ne idu u školu, tako da... Ne idu u školu, ne rade vrtići, ali pročitala sam negde da prodavnice rade normalno. Tako je. Tržni centri, znači, bit će to jedan lep dan za odmor i za šetanje. Ko može, mi što radimo, radimo, šta ćemo. Gde se to nedelje, jer je Božin, da to ne zaboravimo. Eto, vidiš, dobro, da znamo. E, idemo dalje. U Srpskom telegrafu mnogo lep tekst. Božanstvena priroda naše zemlje redovno oduševljava ceo svet, a nas izgleda najmanje, nažalost. Ovu Srbiju moramo da čuvamo. Znači, o čemu se radi? O Uvcu, Deliblatskoj peščari, Obedskoj bari, Đerdapu, Zasavici. Majo, ja moram ovde nešto da kažem. Ko je od nas troje bio uopšte na ovim mestima? Ja sam bio na dosta tih mesta, ali ja sad nešto moram da kažem, malo će možda delovati komično, ali ja bih volio da jednog dana dođe vreme da ovo bude vest na prvoj strani. E, misliš... Mislim da bi to bio jedan mnogo lepši svet. Pa, verovatno je. Jer ovo su mnogo važnije stvari od svega što smo stvari komentarisali pre toga. Bar ja tako mislim. Jeste zašto mi to ne čuvamo? Kako, ko? Pa, evo, Uvac se recimo konkretno čuva, to znam sigurno, i što zbog tih ugroženih životinskih i ptičjih vrsta, ali evo, ja prva nisam bila tamo, a verujem da je fenomenalno. Peščara i Obedska bara i Zasavica su toliko blizu Beogradu da je stvarno sramota da se, barem za neki vikend ne ode. Tako da, evo, Srpski telegraf nas podsjeća na ta blaga koje imamo i na još nešto što je važnije, na pravila ponašanja u prirodi. E, šta kaže, ne lomite granje, ne uznemiravajte životinje, ne zagađujte reke, ne ostavljajte otpad u vodi, krećite se obeleženim stazama, ne pravite buku, ponašajte se u skladu sa prirodom. I ne otvorejte kafiće i hotele, jer će priroda biti ukapašćena. A to da. A ovo bi trebalo budu sve neke normalne stvari. Da, da. Eto, očigledno da čim postoje sva ta uputstva,
Jeste. Znači, znači da je normalno vreme. Pa jeste. Znači da navode. Ne, a uvek kažem, i u Beogradu ima toliko stvari, a nismo ih posetili možda godinama. Znači, skoro mi je bila jedna prijateljica iz Grčke koja inače živi u Njujorku. Ona je bila oduševljena Beogradu, ja se iznenadio koliko sam oduševila. Znači šta mi je rekla? Da Beograd je kao neki park. Stvarno? Da. Onda sam ja shvatio da Beograd zaista jeste park u odnosu na neke druge metropole. Pa ima puno zelenila, ali teče. Ja mislim da se ne čuva kako treba. Pa kreni samo kad se završe prvomajski praznici, na što nam liči izletišta. Pa eto, kreni od toga, pa gde ćemo da završimo, ali dobro, treba da učimo ove malo. Majo, bit će bolje. Bit će. E, aktuelna izložba, a to smo našli u ilustrovanoj politici, ne znam da li ti to imaš, nemaš, No Pasara. Malo pričamo o umetnosti, to je zanimljivo. Izložba, retrospektivna izložba Đorđa Andrejevića Kuna u toku u legatu Čolaković u Drajzerovoj. A šta ja u stvari hoću da pitam Mišu, s obzirom da je Kun je bio jedan od najangažovanijih slikara svog vremena. Mora li umetnost bilo koje prirode, da li je književnost, da li je muzika, da li je slikarstvo, uvek, da li mora da bude angažovan? Đorđe Andrejević Kun je bio u stvari ratni izveštač. I on je radio taj posao u vreme, kao što su oni nekada slikari kroz istoriju, bili dvorski fotografi. On je bio divan ratni izveštač, fantastičan slikar, ti to znaš, fantastičan crtač. A koju će tematiku, koji umetnik izabrati, ja mislim da je to potpuno individualno. Ali mislim da mora ponekad da se prati vreme. Ponekad da, ali Van Gogh nikad nije pratio vreme, recimo. Možda i to rasti danas, ali... Jeste. Tako da, eto, to je moja preporuka ko može da se prošla. Ali mislim da je Đorđe Andrejević Kun takođe stožer i veliko ime našeg slikarstva. Pa jeste, evo sad pomalo se počinje se priča možda o nekim slikarima koji su bili zapostavljeni godinama i čije su dela bila po nekim depojima, ali eto. Majo, živimo u vreme kada muzika nema melodiju, kada umetnost nema formu. Pa zato se valjda i radujemo kada nam tako dolaze neki umetnici. Sam život je u stvari emocija. Ili već koji su svi dolazili tokom ovih godina, nekako je ružno kad se kaže, eto, čekali su da ostare pa su došli u Srbiju. Ja mislim da je to neka vanvremenska muzika, kada si je slušao 70-ih ili 90-ih ili prosto... To se zove dobra muzika. Dobra muzika, uvijek dobra muzika, sad oni što je malo kasnije u odnosu... Beethoven je dobar i dalje. Pa jeste šta ko voli. Tako da, nikad nije... Ne znam da li će ova koja se sada emituje... E pa, nju... Teško da će ostati. Ja mislim da mi tu muziku nećemo pamtiti. Možda će pamtiti naša deca, ali... E sad, još jedna tema interesantna. Stalno u Srbiji problemi, poplave... Šta kažu? Koliko će nas koštati posledice nevremena? U Informeru štete od poplava čak 3 miliona evra. Najviše gubitaka pretrpeo je Tutin i onda posle toga Sjenica. Za Tutin 1.200.000, a za Sjenicu 1.000.000 evra. Čini se da nas one poplave koje su bile pre par godina izgleda ničemu nisu naučile. Doduše ne znam pre par godina da li su Sjenica i Tutin bili na udaru, prošto smo mi nekako imali najviše veze sa Obrenovcem. Ja bi se vratio tu na Clintona i Trumpa. Ova zemlja od 1991. otprilike bačena na kolena i ova zemlja od 1991. jedne zemlje koja je zaista bila razvijena i sjajna država, svi je pamtimo, postala ovakva kakva je. I plašim se da ova država ne može da se rangira tako kao Nemačka, to Nemci možda imaju sredstava da tako rešavaju poplave. Mislim da se mi rešavali poplave čak 200% od onoga što smo mogli. Pa ne znam, ali evo, doduše nismo imali neko pretjerano nevreme ovih dana kao što su najavljivali. Vidim da je Hrvatska loše prošla, Italija pogotovo. Što malo sport na kraju? Pa hoćemo, ali ja ne nađoh nikakav, a? Jel može Nole da se vrati na prvo mesto koje trenutno zauzeo Marej? Plašim se da je ovo takođe jedna velika igra gde je trebalo Englezima da Škotska ostane, da je to deo te igre. On će se vratiti, on će imati šansu da se vrati. Ali plašim se da je ovo političke igre kao i sve oko velikog novca i velike stvari u svetu i mislim da tu ima mnogo zakoliko treba. Dobro, dao mu je da bude nedelju dve dosta, sad da se vrate stvari. Ja bih volao da je to tako, ali plašim se da će to malo potrajati, ali mislim da će Nola imati svoju šancu ponovno. Mislim da će Nola imati svoju šancu. Je li ovo kao astrolog ili kao poznavalac tenisa?
Ovo govorim kao čovjek koji ima životno iskustvo. Eto, čuješ. Hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Hvala.